Malo se poigra sa psom, dobi nagradicu, znači da pas da nešto dobro napravio. Uljak veselja mora biti, kad pojede, smireno, pohvalio. Tako, bravo. Možemo probati preskok, znači samo bez dijake prisile. Evo imam ja hranu. Znači budeš bila u psa, bez prisile, znači možeš sa psom prekoračiti. Opa, bravo, dobi nagradu. Super, veselje. Možemo u kontrasmjeru. Opa, bravo, nagradica. Bravo. Možeš probati i ovu. Znači kad pas stane sa nogicama gore, pohvališ je, daš je hranu. To je za početak, kasnije se traži da stane sa 3 noge gore. Znači kad skoči gore, dobi hranu. Bravo, super. Znači u dresuri, znači bitno da je pas koncentriran na vodiča. Vodič mora biti smiren, strpljiv i uporan. I uvijek treba biti pošten prema psu, kad dobro, treba ga nagraditi ili pohvalom ili nagradom. A na loptica. Neki psi više vole hranu, neki su više pljenski psi pa rade na lopticu ili nekakvu kobasicu. Tako, dobi hranu kad je gore, pohvališ ju. Super. Možem pratiti. Odmah dobi nagradu. Znači, ponekad se može raditi ovako. Ideš i sa druge strane. Ja ću ti podržati psa, pozoveš ju, kad dođe tamo, dobi nagradu. Bravo. Dobi nagradu, klik, dobi hranu.